Как да ti velim? Ferči, ja bez doma nemrem i nemrem. Viš, po cele dane i noći si mislim da bi jutro oči otprem kad ja nemam više vidjel svoje dvorišće. Škidnja, vrta. Kad nemam išel čez bahatov klanic u šumu, čez meku na dravu, kad toga sega nebo više. Da se toga zmisli me tu nutri za peše. Najraši bi se za nekaj prijel i nikad ne idem. Nikam ne idem. Ne razmi, Ferči. Meni je, Mileše, pod svojom hruškom gladem biti. Nek se bogatstvo sveta imeti. Razmem ja tebe, Draž. Razmem. Samo će čovjek ov svet čuti kak ti. U današnje vreme ne mre dobro preti.